Kao što već možete da pretpostavite, iz priloženog sa klasike i tradicije prelazimo na nešto tvrđi zvuk. Ljubitelji metala dobro znaju naše današnje goste, ali verujem da su i oni koji ne vole ovakvu vrstu muzike ipak bili u prilici da čuju bar jednu njihovu pesmu. Sa nama u studiju band Downstroj, odnosno Darko Živković i Stevan Vejn. Ćao, dobrodošli u studiju. Hvala na pozivu. Ćao. Kako ste danas? Dobro, očekuje nas, baš večeras imamo svirku, tako da polako se budimo, pa Znači, ćemo malo pripreme za svirku su da se to. dogovaramo i onda idemo dalje. Lepo, šta radi band Downstroj ovih dana? Evo, nedavno ste nastupili sa bandom Ritam Nereda. Da, prošlog vikenda smo svirali sa Ritam Nereda, nekako se potrefilo da u martu, da je ovaj mart bio popunjeniji, tako da smo početkom svirali u Somboru, pa sa Ritam Nereda večeras sviramo za Suboticu, sledeći vikend je Zrenjanin i onda u aprilu imamo svirku koju ćemo malo nešto kasnije najaviti. Boga mi ste aktivno krenuli ove godine, kao i svake. Pa jesmo, ono, mi uvijek kažemo smo jedan od aktivnih bendova, na kraju krajeva jeste tako. Svakako. Kako je bilo svirati sa Ritmom Nereda, eto, sa nekim ko već više od 20 godina postoji na našoj sceni? Pa, moramo reći da to nije prvi put da smo svirali sa njima, da smo, mislim, 2009. nastupali u Bečeju kao podrška, tako da se poznajemo još od tada, ali, pa ne znam, mi smo nekako i navikli da sviramo i sa tim nekim većim bendovima, pa super, lepo osjećaj i pogotovo njihovi komentari posle svirke u vezi našeg nastupa, onako, gode, nema šta. Vi ste već i postali jedan veći bend, da tako kažem. Vaši spotovi su već poznati, vaš album One Size Fits All. Pa u tom nekom okviru heavy metala sigurno da ljudi znaju za bend i u Srbiji i malo šire i uspeli smo i da sviramo u nekim inostranim zemljama i muzika samo po sebi nije toliko komercijalna, ni ne očekujemo mi da budemo na MTV ili tako nešto, ali u tim nekim krugovima je sasvim solidno. I da kažem, imamo neku reputaciju. Mi očekujemo od vas da vas vidimo na MTV. Pa da, taj poslednji spot koji smo radili smo i pripremali za MTV, on je malo komercijalniji, ali još uvijek nismo... Nismo ni poslali. Pa da, nismo još uvijek ni poslali. Smo radili pripreme. Šaljite šta čekate. Imamo i neke veze na MTV, ali još uvijek. To nije komercijalno, sam si rekao, muzika. Koliko su uopšte mladi zainteresovani za ovu vrstu muzike? Jeste zadovoljni kakav je odziv? Malo ste ti nešto. U Navali, u Granda Šulda i svega što. Pa uopšte inače gde nastupate? Pa ne znam, uopšte, zavisi od grada do grada, U Vojvodini neko smo, najbolji prolazimo po klubovima, šta ja znam, taj veći gradovi, to Beograd ima više ljudi, i dosta mlađih i studenta i to, pa i bude dobar odziv na svirkama, sad generalno ne znam. Po tom odzivu možete da vidite da je... Pa da, sve zavisi od perioda u godini. A što se tiče bendova koji se upuštaju u vrstu muzike? Pa sve više ima bendova, u nekim... Došlo je tako neko vreme svi vidi da sviraju, sad ima više bendova nego što ima publike, tako da, publiku čine bendovi sa kojima sviramo. Eto, daću sad primjer da sledećeg vikenda sviramo u Zrenjaninu, gde će nastupiti 5 bendova. Tako da, možemo reći kao mini festival, bukvalno. I tamo će već biti 30 ljudi. Da, uvijek mi računamo koliko će ljudi doći, onda prvo saberemo sve nas iz bendova, pa ali generalno nije toliko loše. Mi se s ovim svakako bavimo kao hobi. I to je to. Mislim, ako za 8 godina nismo nešto pretjerano zaradili, ne vjerujem ni da ćemo narednih 8 nešto zaraditi, ali mi smo prihvatili da je to kako je to, da. I tih 8 godina ste ostali pri svome, niste ni smekšali svoj stil? Pa nismo se nešto ni trudili i nismo pratili nešto pretjerano i muzičke tokove, tako je kako je, a pre svega uvijek ističem to da smo mi dosta putovali, da kažem, nekom svojom zaslugom i to je nama isto dovoljno, jer kad biste samo jednom pošli s nama na neko putovanje, znali bi o čemu pričam. A šta biste izdvojili ovako kao najveći uspeh? Dobro, sad ovi 2007. album, ili tako? 10. da. 10. Pardon. Pa ne znam, ajde, lepo je da svako zabeleži nešto što smo mi smišljali godinama na probama, pa onda to slepo snimiš, sve to. Pa ne znam za uspeh. Ne znam, baš čudno pitanje. Mislim, definitivno i taj album koji je dobro isproduciran i... Mislim, da. Jako su dobre recenzije bile što se tiče albuma i tih stvari.
radili smo i te spote, pa ne znam. Mislim da možda nismo ništa posebno, a da, dobili smo i 2007. godine nagradu opštine Kikinda za posebne zasluge, podsticanje mladih i tako to. Eto, to mi je onako isto bilo simpatično, pardon, svih tih doktora i tako kad se ona godišnja nagrada dodeljuje, onda smo svi mi tu pojavili. Što je lepo, tako, svi očekujemo da to budu neki drugi ljudi iz neke druge, ili tako, sfere. Čuvamo tu diplomu. Šta vi mislite, sad kada je Darko rekao za podsticanje mladih, što mislite da li vaša muzika može da utiče na mlade, da bar u nekom smislu promene neke svoje stavove? Pa nadamo se da utiče na mlade u bilo kom smislu sad. Pa ima dosta, mislim, dosta i klinaca dolazi na svirke i vidim da se oni lepo osjećaju i nekako, ja volim kad vidim jer to je opet, to su ljudi koji su u našem fazonu, koji su, da kažemo, protiv te neke drugih vrsta muzike i tako onda njihovi stavovi su slični našim i mislim da može, a eto mogu i spomenuti da ima sad tu ih mlađih bendova koji gaje sad taj neki zvuk koji isto također koji smo mi radili i koji radimo, što nam je također drago, mislim, jer danas sutra mi nećemo svirati, ali neko će nastaviti tako nešto. Ispravite me ako grešim, ja ovako kao tu metal muziku, heavy, ne kažem da je ne volim, ali retko je slušam, ja sam više onako rocker u duši, ali kažete mi, nekako nisam primetila da ima puno devojaka u ovoj vrsti, što se tiče bendova, da su, uglavnom je to nekako muškarci se odlučuju. Mislite baš kao da sviraju? Da sviraju. Pa ima slučajeva, šta znam, pa tako je i u svetu, možemo reći, devojke manje više ima po što se kaže front woman, ali uglavnom devojke sviraju ili bas ili klavijaturu, koliko sam ja primetio. Ali ima i nekoliko potpuno ženskih bendova koji su. Doduše u Srbiji ne znam baš da u metalu ima, ali ima ih. Ali dolaze na koncert. Evo imamo Kikindi devojku koja lupa bubnjeve, da tako kažem. Jeste, to pre neki dan sam pogledao neke slike, slučajno naleteo na internetu i vidim da devojka sedi za bubnjem, odlično. U svakom slučaju podrška. Hoćemo da kažemo ko je? Ja iskreno ne znam, to je neki novi bend, nisam baš upoznat pa ne bi, ali u svakom slučaju lepo je vidjeti, što da ne. Kad već, mislim, devojke svakako posvećuju svirke, što neko ne bi zasvirao. Evo vi planirate u narednom periodu neke veće svirke, 20. aprila jedna, kažeš ti Darko, baš velika svirka. Pa ne, da, velika, pa malo je bitnije jer nastavljamo tu neku tradiciju dovođenja stranih bendova, sad već ljudi koji prate ovu muziku, oni znaju da smo mi već dovodili bendove iz raznih zemalja, ali evo, ovoga puta bend iz Brazila, koji se zove Itself, recimo da je poznato tamo u Brazilu isto otprilike kao i mi ovde, i također ima jedan album, oni su na evropskoj turneji, uspeli smo da se dogovorimo da u okviru nje održe 2 koncerta u Srbiji, 19. će biti u Bačkoj Topoli, a 20. u Kikindi. I eto, sjajna prilika, to sada zvanično organizuje moja radijska emisija i kulturni centar, pre svega. Njima se posebno zahvaljujem jer mi zaista imamo dobru saradnju sa kulturnim centrom, sarađujem s njima godinama i što se tiče Refuse Resist festivalom, stvarno izlaze u susret što se toga tiče i drago mi je da mogu da pomognu i ovakvoj vrsti muzike, tako da zajedno sa njima organizujemo ovaj koncert koji će biti održan, kao što ste rekli, 20. aprila u klubu Terra Rosa i ajde, možda veoma bitna stavka da je ulaz besplatan, ovoga puta častimo. I to je to. Pa da vam kažeš malo o tom bendu iz Brazila, koliko... Pa bend, oni... Bend iz Brazila svira metal. Da. Pa nije to nešto čudno, mislim, najpoznatiji brazilski bend svih vremena je svakako Sepultura. Oni su krenuli sa tim nekim, u ono vreme kada je tamo bukvalno bio možda i zabranjena takva muzika, posle se izrodilo i jako puno bendova, da ne nabrajam. I eto, lepa je prilika da oni dođu. To je jedan trio, oni postoje od 2009. čini mi se, imaju jedan studijski album i ovo im je već 2. ili 3. evropska turneja. Onako, baš puno gradova i država obilaze i sada prvi put i u Kikindi. Nadamo se da će ljudi doći da vide, meni je to skroz ono kao bend iz Brazila dolazi u Kikindu. Sigurno da sviraju u Zrenjaninu ili u Novom Sadu, ja bih otišao da gledam, tako da pozivamo sve dođe i na kraj krajeva ulaze besplatno, nemaju šta da izgube, a mi smo tu kao lokalna podrška,
I posle kažu kod nas se ništa ne dešava. A ima tih, da, ne, baš ne volimo da čujemo te komentare, ali da se ne hvatamo ono kao kikinski mentalitet i to manje više svi znaju. Nećemo to pričati. Nećemo to. Stevane, ti si nam se nešto učutao, kako si ti da? Ja slušam Čekaj da ga pitamo nešto. A Steva je Svako novi bend, da. vezan za te svirke organizacije, pa njemu prepustim tu priču. Jel pripremate neki novi album? E, to će on da kaže. Ja ću to. I radimo na nekim novim pesmama, mislim da su 3 već kao završene, radimo nekim novim, tako da nadamo se, već smo i pričali o tome da u nekom možda skorijem periodu i snimimo nešto i tako to. Ostajete u istom fazonu? Pa da, Neke ja sam, stvari eto, on može da ispriča kako ide proces pravljanja pesama. Ja sam čuo sad tu neke demo snimke koje Steva radio. Da, neki demo snimke radimo u kući, čisto kao ideje, pa to šaljemo i drugim članovima i svako izvrti to, sluša i naravno kad se skupimo nadamo se da ćemo uskoro imati probu da to i odsviramo uživo i da razredimo te ideje sve. Koliko pažnje vi posvećujete tekstovima, s obzirom da je vaša muzika dosta jaka i da se tekstovi uglavnom i ne razumeju kad pevate, Darko? Pa ja moram reći da lično ne pišem ja tekstove, nego smo to prepustili ljudima koji su nam prijatelji i koji misli isto kao i mi. Ja uopšte nisam sad za to, ako ja nisam napisao, ja to neću da izvedim ili tako nešto. Dobar deo tekstova smo mi uradili u studiju. Znači, imamo neke kostore i onda to tamo malo sređujemo, pa onda se to malo proverava da li je gramatički ispravno, jer to je veoma bitna stavka, dosta bendova. Ipak mora da bude gramatički ispravno. Pa ipak mora, možda će neko nekad i pročitati to. Pa dosta bendova želi mislim, manje više svi pevaju na engleskom, barem što se ove muzike tiče, a ima tu dosta tih gramatičkih grešaka, verujem da ih imamo i mi, ali trudimo se da nekako zvučimo, jer ipak na kraj krajeva te diskove i te linkove sa pesmama šaljemo i inostranim internet portalima koji rade recenzije, mislim, njih ne možemo slagati, oni će provaliti da li je to dobro ili nije. A u svakom slučaju tekstovi sami po sebi su poprilično normalni, svet koji nas okružuje, nije to nikakva filozofija, ima raznih tema, jest. Hvala Bogu, mi u Srbiji uvijek imamo inspiracije za tako nešto. I tako, to je što se tiče tekstova. A o ljubavi, je li ima? Pa ima naravno, to nije onaj klasičan. To je neka žestoka ljubav. Da, pa nije klasično ispričano, ali ima ljubavnih, što da ne, pa i to je na kraju normalna stvar. Pa naravno. Šta bi se desilo kad bi vas neko pozvao da učestvujete na nekom komercijalnom festivalu tipa Eurovizija ili tako nešto? Pa evo, sad opet ja lično. Nisu mi se pojavili. Da, pojavili bi se sigurno, što da ne. Pa evo, gledat ćete ove godine, sad ne mogu da sjetim gde se održava Eurovizija, predstavnici Švedske su totalni metalci. Znači, bend koji je baš metal band i imao sam priliku s jednim od članova da razgovaram u Beogradu i rekao, vi stvarno idete na Euroviziju? Kao, pa da, ako mi smo ladno pobedili u Švedskoj i sjajno. Meni je to super, zato što smo obično navikli na te pesme na Euroviziji, da su u nekom drugom totalnom stilu. Pa vidjet ćete, evo. No, ne sladunjava. Pa eto, jedne godine onaj Lordi izazvao totalni haos. Jeste, jedne godine svirao Lordija, jedne godine Apokaliptika svirala, dobro, oni su blaže, ali opet ih računamo u metalce. Tako da ove godine mi navijamo za Švedsku, ne znam za vas. Pa i meni je Crna Gora, okej. Da, Ramba Modeusa, nema šta da komentarišemo, to je, iako se u kladionicama vodi da će biti na poslednjem mestu, ja verujem da to njemu sve, spot je odličan, da, pogledajte. Ali čekajte, nećete za Srbiju navijeti? Mi smo tim festivalom, tako. Željko je već nastupao na Euroviziji, pa da damo malo podrške malo i drugima. Tako, naš glas ide za Švedsku. Dobro, hvala vam, evo, da podsjetimo još jednom, 20. april. Da, što se tiče Kikinde, 20. april, klub Terrarosa, brazilski band Itself, i mi kao specijalni gosti. I mislim da nakon ovoga nećemo svirati jedno vreme u Kikindi, dosta je bilo. Šalim se, ulaz besplatan, eto, pozivamo sve da dođu, sve ljudi koji sada gledaju, koji su ustali ranije. Pa verujem ja da će biti tu još nekih najava i između ostalog i preko vaše televizije. 20. april je još daleko, ali mi ćemo najavljivati.